Pivo spada u najstarija alkoholna pića na svetu. Prema podacima sa Wikipedije, to je treći najkonzumiraniji napitak na svetu, i to odmah posle vode i čaja. O starosti piva dovoljno govori i podatak da se pominje u najstarijem pisanom zakonu na svetu, Hamurabijevom zakoniku. Kroz istoriju, pivari su smatrani uglednim građanima. Piroćanac Miljan Stevanović ljubav prema pivu pretvorio je u hobi i počeo je da se bavi proizvodnjom ovog napitka. Za početak, recimo, svako u kući ima neki veliki lonac, svako ima gde to da kuva. Jedino je problem oko mlanja ovog slada, zato što onda tu mora da se naručuje poseban lint koji će to da melje krupno. Jedino je problem oko toga. Inače, sve ovo imamo dostupno već u domaćinstvima. Tako da, ja sam konkretno kupovao sve. Nisam teo da koristim mamine lonce i što se kaže. Ali sam kupovao sve. Malo sam izguglao, kažem vam, na internetu. Otprilike, evo, svima kažem, znači, početna neka investicija za kućno pivarstvo je 150-200 evra. Je sasvim dovoljno da kupite te osnovne instrumente, lonce, evo te, čilere da napravite i tako to, gorionike naravno, da ne biste kuvali na ringlama, tako da, prilike to je to, ali samo zadovoljstvo kad probate svoje prvo pivo ne može da se poredi uopšte sa bilo kakvom investicijom. Stojanović kaže da proces pravljanja piva ne traje predugo, ali da bi se pivo konzumiralo, ipak treba da prođe određeni period. Slad koji se smelje, on se ukomljava na određenoj temperaturi. Nakon toga se taj slad se kuva, dodaje se hmelj. Na kraju se naglo hladi ta sladovina, odnosno to je već poluproizvod, to je već pivo, ali samo još uvek nije gotovo. Znači, naglo se ohladi na 20 stepena da bi mogli kvasce da dodamo i kvasac onda odradi najveći deo posla. Kvasac, znači, radi 10-15 dana u fermentoru, odnosno u tom burencetu gde pivo odležava. I nakon toga se flašira, odnosno to je drugi korak gde se vrši ta sekundarna karbonizacija, gde se dodaje malo u flašama, konkretno ja dodajem dekstrozu, može i običan kuhinski šećer, i on preostali deo u sladu koje kvasci ne pojedu taj skrob, samim tim što ima u njemu, što dodamo malo šećera, oni pojedu te šećere i naprave prirodnu gaziranost u flaši. Znači, naprave prirodan CO2. U flaši je poželjno da odleže još 20 dana, tako da pivo je za mesec i po dana već može da se konzumira. Zanatsko pivo se razlikuje od onog koga možete naći u prodavnicama, ali prema rečima našeg sagovornika, to mu daje dodatnu draž. Ovo pivo u sebi sadrži 100% ječma, odnosno ječmenog slada. Ostala piva, oni sami na deklaraciji pišu da sadrži neku vrstu ekstrata, šta ja znam, čak na nekim pivima se slobodno usude da napišu da sadrži kukuruznu krupicu. Šta je kukuruzna krupica? To je u stvari krupno mleveni ovaj kukuruz i koji se istim procesom, znači, potapa u vrelu vodu i iz njega se izvlači taj slad, taj skrob koji se kasnije pretvara u alkohol. To sam malo pre pokušao da objasnim, ali generalno ovo pivo je čistog ječma. Eto, u tome je velika razlika i sama punoća, samo telo piva je drugačije. Pivo ima svoje telo, kao što vino ima svoj buke, u stvari. I to je to. Mislim, svako ko proba uporedo ovo industrijsko, da kažem, ove lagere koje su prodaje i zanatsko, odnosno domaće, on će osetiti razliku. Nekome su možda čudni i malo ukusi, nije naviko na te ukuse, pošto ja kombinujem razne vrste hmeljeva, oni najviše, u stvari, donose, utiču na ukus i na gorčinu, tako da možete naići na neka citrusne note, oseti se ukus pomoranđe, grejpa, tako. Ljudi dodaju čak i korijandere, razne arome se dodaju, tako da može tu da se dosta eksperimentiše sa tim. U pomenutom Hamurabijevom zakoniku stoji da pivar ne sme previše da razvodni pivo,
kao i da ukoliko neko toči loše pivo, isto ima da se prosipa, a da se majstor odmah pozove na odgovornost. Ekipa televizije Pirot se lično uverila da Miljan Stevanović u starom Vavilonu ne bi imao probleme sa zakonom.